Kao što ste već čuli, haški begunac Ratko Mladić uhapšen je rano jutros oko 17:30 u selu Lazarevu kod Zrenjanina. Bivši vojni komandant Vojske Republike Srpske uhapšen pod lažnim imenom Milorad Komadić u kući svog rođaka Branka Mladića, a prema onome što mediji uspevaju da saznaju, bio je kooperativan prilikom hapšenja i nije upotrebljavano vatreno oružje. Mladić je prebačen u specijalni sud u Beogradu, ali je njegovo saslušanje večeras prekinuto zbog Mladićevog lošeg zdravstvenog stanja i biće, kako najavljuju nadležni, nastavljeno sutra. Opširnije o svemu što se danas događalo u Beogradu, naš dopisnik Rade Ranković. Vest o hapšenju Ratka Mladića domaćoj i svetskoj javnosti saopštio je predsednik Srbije Boris Tadić, koji je tom prilikom rekao da je služba bezbednosti ovom akcijom dokazala svoju sposobnost, a hapšenjem Ratka Mladića pale su u vodu sve kritike, kako glavnog tužioca Haškog tribunala Serža Bramerca, tako i ostalih u međunarodnoj zajednici, da Srbija ne čini dovoljno da uhapsi preostale haške begunce. Ovim hapšenjem je stavljena tačka na mračno poglavlje u istoriji Srbije, rekao je Tadić i pozvao da svi optuženi za ratne zločine budu izručeni pravdi. Ja sam ubeđen da smo mi na ovaj način u svakom slučaju otvorili vrata prema statusu kandidata za članstvo Evropskoj uniji, pregovorima, na kraju i članstvo Evropskoj uniji. Više niko u svetu nema dilemu o tome da Srbija punom snagom i punom iskrenošću sarađuje sa Haškim tribunalom i da će učiniti sve da dovrši i taj poslednji nedovršeni slučaj Gorana Hadžića. Ratko Mladić je odmah po hapšenju izveden na saslušanje pred istražnog sudiju Odeljenja za ratne zločine, koji će odlučiti o ispunjenosti uslova za njegovo izručenje Haškom tribunalu, a prema prvim procenama sama procedura izručenja trajaće oko nedelju dana. Za sva lica mora da bude ispoštovan zakon, pa tako i za Ratka Mladića. Tu je procedura vrlo jasna na osnovu zakona o saradnji sa Haškim tribunalom. Prilikom akcije hapšenja nije upotrebljavano vatreno oružje, znači nije došlo do bilo kakvog sukoba, niti pružanja otpora. Vest o hapšenju Mladića iznenadila je gotovo celokupnu domaću i svetsku javnost, a čestitke Srbiji stižu kako iz Sjedinjenih država, tako i iz Brisela i ostalih evropskih prestonica, gde se hapšenje najtraženijeg haškog begunca često stavlja u kontekst evrointegracija Srbije kao dobar korak u približavanju Uniji. I evropska komesarka za spoljnu politiku i bezbednost, koja je danas doputovala u Srbiju u okviru ranije dogovorene posete, je po dolasku u Beograd pozdravila hapšenje Mladića i ocenila da je ovo bitan dan za međunarodnu pravdu. Posle večerašnjeg razgovora sa predsednikom Srbije, Catherine Ashton je poručila da je hapšenjem Mladića u proces evrointegracija Srbije udahnuta sveža energija. You and I have discussed many times your determination. Vi i ja smo mnogo puta razgovarali o vašoj odlučnosti o sprovođenju pravde i velika je privilegija biti ovde u danu kada ste ispunili ono što ste zacrtali. Ovo je važan dan za Srbiju, ali i za one koji oplakuju svoje najmilije. Kada je reč o dijalogu Beograda i Prištine, evropska komesarka je naglasila da taj proces treba da u praktičnom smislu olakša život građana Kosova. A kako je rekao Boris Tadić, Srbija treba da bude ambiciozna u procesu evropskih integracija i da zato ove godine, osim statusa kandidata za članstvo u EU, želi i datum početka pregovora. Mi smo jedan od tih procesa, reformskih procesa, ispunili. To je hapšenje Ratka Mladića i proces njegovog izručenja Haškom tribunalu, jer ovaj korak podrazumeva uspostavljanje i dokaz da je Srbija pravna država, da je vladavina prava i dalji razvoj našeg pravosudnog sistema i opšte pravnog poretka jedna od temeljnih principa za sprovođenje naših reformi. Hapšenje Mladića je svakako glavna tema danas i u Beogradu, a evo kako žitelji glavnog grada Srbije ocenjuju ovaj događaj. Svi pričaju, nego sam prošla pored Beograđanke u bašti, svi pričaju, samo o tom. Ako je neko kriv, mislim da bi trebalo da to dokaže, odnosno ako je nevin, da dokaže na sudu. Mislim da je to najbolje i za njega i za nas. Drago mi je da je ta epizoda u našem društvu okončana i nadam se da će biti bolje za sve posle toga. Koji većina Srba, niko nije srećan ovde.
ako je to jedan zadatak, jedan cilj, jedna prepreka u daljem rešavanju nekih drugih egzistencijalnih pitanja za našu naciju, onda je to to. Žao mi je kad pomislim, ipak je bio patriota Srbije, ali to je onako prvi mak, međutim šta da radimo ipak ako sve to traži, ne znam da li je pametno da budemo taoci jednog čoveka. A na domaćoj političkoj sceni hapšenje Ratka Mladića se različito ocenjuje. Lider LDP-a Čedomir Jovanović je čestitao Borisu Tadiću, rekavši da je ovim završeno ono što je započela vlada Zorana Đinđića. Predsednik naprednjaka Tomislav Nikolić je priznao da je iznenađen hapšenjem, da povodom toga ima mnogo pitanja koja treba postaviti, kao i da u Srbiji Mladića nikad nisu uspeli da predstave kao zločinca iz Likovca. Za lidera Srpskog pokreta obnove Vuka Draškovića hapšenje Mladića predstavlja oslobađanje Srbije, dok u DSS-u očekuju nove pritiske i ucene Srbije. Jedino su radikali, ocenom da je ovo srpska tragedija, izrazili negodovanje hapšenjem i poručili da razmišljaju o organizovanju mirnog protestnog mitinga. Inače, u samom Beogradu su, nakon vesti o hapšenju Mladića, pojačane mere bezbednosti, kao i osiguranje zgrada ambasada. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.